Pre nekoliko vekova u Japanu Niglok čudovišta su napala naš svet, ali su ih ratnici samuraji porazili moćnim simbolima koji se prenose sa roditelja na decu. Danas su se Niglok čudovišta ponovo uzdigla i planiraju da preplave zemlju. Srećom, nova generacija heroja im stoji na putu. Oni su samuraji, moćni rendžeri. Još lejka! Mislim da se Dai nikada neće vratiti. Pa slomio si njen harmonijum. Zaslužila je! Au, ali to je bila jedina stvar do koje je... Tišina! Daj mi još malo leka! Gospodaru Xantred, izgleda da se još uvek ne osjećaš dobro. Galebe, šta želiš? Želim da upoznaš mog novog štićenika, duplikatora. Nikad nisam čuo za njega. To će se upravo promeniti. Ovaj Niglok će ući u istoriju. Povećat će nivo reke Sancu kao niko pre njega. Stvarno, svi obećavaju, ali niko ništa ne ispunjava. Pa ja hoću. Nikada nisu vidjeli dobre strane mene. Toliko sam cool, ljudska bića neće znati šta ih je snašlo. Kladim se da ovaj tip šalje sam sebi poljupce u ogledalu. Vreme je da zaista krenemo po to. Sada podigni. Hajde, Spike. Vežba dovodi do savršenstva. Tako je, nasloni leđa na to. Bez muke nema nauke. Ništa nema nauke. Hajde, Spike. Šta je u toj koverti? Opomena što nismo platili kiriju. Pretpostavljam da smo previše vežbali. Samuraj zauvek! Jaden! Mia! Mike! Kevin! Ha! Emily! Antonio! Gde je Galeb? Predugo ga nema. Njemu ne treba verovati. Ali hajde da vidimo šta nam nudi. Ako može da popravi moj mač, ne smeta mi čekanje. Moj nagon da ga koristim je preveliki. Onda mislim da ćemo moj dlakavi prijatelj i ja ostati ovde. Izvoli, Kevine. Hvala. Dobro jutro. Dobro jutro. Hej, Wow, malo je rano za džogiranje. Ti nosiš zasluge života samuraja. Hej, momci!
Donao sam vam doručak, ručak i večeru. Odličan ulov, Antonio. Ribe zaista grizu. Ima ih više nego što mogu da ih uhvatim. Šta se događa? Suviše rano za Riba? Kako bi bilo da ja napravim doručak za sve? Kasnim na trening. I ja. Zaboravila sam, ja sam na dijeti. Nešto žurim. Nemam vremena, moram da hvatam ribe. Mentore? Već sam i jeo. Samuraji rade zajedno. Ne brini za Kiriju. Hvala za posao, gospođo Degit. Bašta će vam biti tako savršena da ćete osvojiti nagradu. Ha! Isključu ga! Otpušten si! Otpušten! Nećete zažaliti što ste mi poverili ovaj posao. Otpušten si! To je bila samo mala eksplozija. Kako ću sada da pomognemo i Kabalku? Čudovište! Čudovište! Ja sam cool i ja upravljam ljudskim budalama. Niglok napada. Fabrika Milway, požuri. Krećemo! Plašiti vas je igra za malu decu. Vi ljudska bića se ponašate kao bilići. Šta? Hej, ostavi ih na miru! Hajde, brzo skloni se odavde. Ustaj, hajde, idi na bezbedno. Onuda. Hej, ti tamo, da li si me čuo? Tvoja zabava i igre su gotovi, Niglok. O, stvarno, znači vi ste veliki loši rendžeri samuraji. A ti si još jedan Niglok koji traži nevolju! Ja nisam još jedan Niglok, ja sam duplikator. Radim za Galeba, ja sam najbolji i najviše cool u ovom poslu. Galeb, šta on namerava ovaj put? Dozvoli mi da se pozabavim gospodinom Cool ovde. Vreme je da mu splasne uzbuđenje. Samo si ljubomoran, jer sam više cool od tebe. Mislim, ti si samo ranger. Definiši cool. Dobro, ovo je cool. Gde je nešto? Tačno ovde. Sad nas vidiš, sada ne. Šta se događa? Ovaj lik je svuda. Ali ne još dugo. Možda se baš sada prepolovim. Dosta je bilo. Hidroluk! Imam te. I suviše sam cool za tebe. Misliš da možeš da me uhvatiš, ali ne možeš. Vidiš, imam vesti za vas. Mene ima više nego što vaše oči vide. Mnogo više. Klonirao se? To su slike u ogledalu. Neka prava zabava počne. Budi oprezan! Spremi mač! Pali vatru!
Hej, koji je onaj pravi? Mora da se šališ. Sve ovo i taj tip još sedi tamo? Koji bi mogao da bude on? Hajde da kažemo adios svima njima! Ovde sam. Spremni ili ne? Rangeri na zemlji. Izgledate izgubljeno, ali pogodite šta sam pronašao. Znam koji tip je ovde najviše cool. Ne ti! O, zaista? Gotov si. O, nije baš cool. Ostao sam bez energije. Postarećilo vam se ovaj put. Otišao je. Nema šanse. Ej, momci, vratite se bez mene. Želim da proverim onog momka tamo. Okej, vidimo se kod kuće. Čudovište je otišlo. Jesi li dobro? Reci mi, umem da slušam. Ja sam gubitnik. U redu, izgovorio sam, eto ti. Zašto to misliš? Zato što su me danas otpustili sa 3 posla. Ako ne mogu da zadržim ni običan posao, kako mogu da očekujem da ću postati samuraj? Samuraj? Da, treniram. Pa, ja sam čula da biti samuraj znači nikada ne odustati. Koliko god da je teško. Nastavi dok ne uspeš. Moraš da veruješ u sebe. Sigurna sam da postoji pravi posao za tebe i čekate. Hej! Kako se zoveš? Mija! Mija. Wow, sredio nas je. Ono sa ogledalima je bilo previše. Hej, kako je onaj momak? Rekao je da želi da postane samuraj. Znam, ja sam bila iznenađena. Samo sam mu rekla da pravi samuraj nikad ne odustaje. Znaš, posle ovakve borbe, toga se treba setiti. Mora da postoji način da pobedimo ovog tipa. U redu, Spike. Smrkava se, nisi kod kuće, krećem da te potraži, mali druškane. Okej, sigurno postoji način da otkrijemo koji je pravi Niglok. Tako je. Da, nešto o onom pravom što nismo primetili. Hej, to su slike u ogledalu, zar ne? Da. Možda lažni nemaju odraze. Znate, kao vampiri. Društvo, mislim da imam odgovor. Svetlosni Zord. Skoro da se smrklo napolju. Njegov moćni zrak bi mogao da osvetli Niglokove trikove. Cool, ne mogu da dočekam da ponovo pokaže svoje lice. Kada se pojavi, gotov je. Čaj? Čaj? O, hvala. Vreme je! Niglok napada! Neću da izgubim ovaj novi posao. Ne plašim se ja mraka. Ja sam čuvar obezbeđenja. Zaštitnik. Baš kao i samuraj. Ne plašim se. Ni malo. Ne plašim se. Spajki! Spajki! Tako mi je drago što sam te našao. Barem mi je bilo drago što sam te našao. Napunjen sam.
Sada ću da sredim one rendžere svojom cool stranom. Puni se svetlosni zorde! Hej! Crveni ranger, spreman! Nastavi da se puniš, svetlosni zorde! Plavi ranger, spreman! Pink ranger, spreman! Zeleni ranger, spreman. Ne! Žuti ranger, spreman! Zlatni ranger, spreman! Hajde, svetlosni zorde! Rangeri zajedno! Samuraj zauvek! Pašljivi rendžeri. Postaje mi dosadno da vas zamajavam. Jednostavno je prelako. Ti si taj koji se zamajava, duplikatore. Nikad ne potcenjuj samuraja! Mi nikada ne odustajemo. Hajde da mu pokažemo! Pokažete. Ovdje ću ja da pokažem. Momci, promjena plana! Svetlosni zord nije napunjen! Da, kako vam se sviđa ovo? Pretpostavljam da nam plan i nije bio neki. Morat ćemo da sačekamo dok svetlosni zord ne bude spreman! Spremi mač! Zmajevo prskanje! Napad iz vazduha! Šumski vrtlog! Seizmička ljuljaška! Da, fino! Hajde, svetlosni zorde! Potrebna nam je tvoja pomoć! Reci nam čim svetlosni zord bude spreman! Hoću! Nedostajao sam vam. Ovamo, rendžeri! Gubitnici, rekao sam vam da me ne možete uhvatiti, a vi jadni rendžeri, sada ste baš lak plen. Moji momci, u ogledalu i ja smo nepobedivi. Hajde, svetlosni zorde, verujem u tebe! Sasijemeći ovim klonovima kako bismo mogli da vidimo onog pravog! Dobro, mislim da smo spremni! Odličan smo tim, ali i vreme je da zasijaš, svetlosni zorde! Neka bude svetlo! Ne, šta se događa? Ovo nije cool. To je bilo odlično! Da, super! Sad kad si sam, hajde da vidimo šta imaš! To uopšte nije cool. Pa šta ćeš sad? Napad! Nisi tako cool sad, a? Bravo, Antonio! Mija, tebi pripada čast. Crna kutija. Prepusti to meni. Modul super samuraja. Ha! Ha! Pink je nova crna. Ha! Super mač! Super napad iz vazduha! Lepo! Fantastično! Ne tako brzo, rendžeri. Sada sam giga cool. Misli ružičasto. Kombinacija super samuraja. Kanđa naoružanog Megazorda! Mi smo ujedinjeni! Hajde da uposlimo svetlosnog Zorda! Svetlosni Zorde! Mega modul moć! Upravo ono što sam hteo. Vreme je da isključim svetla. Napred, svetlosni Zorde! Prvi si! Uđi tamo i osvetli tog tipa! To je baš bilo nisko. Nije cool uopšte. Super katana! Napad! Dupli udarac! Znate, dvoje protiv jednog nije fair. Šta? Udarili smo ga, a sad vidimo duplo. Nema šanse. Antonio, zasvetli svetlosni Megazordom. Ne brini, imam pokret koji će oterati ove klonove zauvek. Gledaj ovo. Disk borbe! Hej! Uhuhu!
Dokrajči ga, Mija. Sa zadovoljstvom. Artiljerija super samuraja. Borbeni top samuraja. Šta? Ha, hajde da mu pružimo odgovarajući ispraćaj. Modul šoguna. Ha, moć predaka. Vatra šogun rangera. Ja, eksplozija borbenog topa. Ovo tako nije cool. Bravo, Mija, to je bilo cool. Hvala, momci. Rangeri samuraji, pobeda je naša. Hvala što si pokušao sve ove poslove, Spike. Ne brini, isplatit će se. Mora da je lepo pecati ceo dan. Zdravo, kako ide? Odlično! Pa, ne baš. Hej, imam ideju. Kako bi bilo da odeš da onom momku ponudiš pomoć? Kladim se da će platiti za svaku ribu koju upecaš. Seti se. Nema odustajanja. Bravo! Imam još jednu! To ih čini ukupno 6! Ja! Čoveče, ja nemam ništa. Wow, vi momci imate magičan dodir. Čekaj! Da! Uhvatio sam jednu konačno! Hej, baš sam tražio ovu čistu.